Gospodin gradonačelniče, dobar dan. Dobar dan. Pretpostavljam da je ovo jedan od prvih vaših intervjua, ovako zvaničnih, u ovoj godini. Ja bih vas zamolio, s obzirom da je prošla bila takva je bila, dobro, korona je tu, ali šta bi na prvu loptu odmah rekli, samo da ne bude kao prošle godine? Pa sigurno da ne bude ovog zastoja, vanrednog stanja i problema sa epidemijom. To bi zaista voleo da bude iza nas već u ovoj godini. Mada ćemo se sigurno čitavu polovinu ove godine koja je krenula boriti sa tim. Evo, kreće vakcinacija od danas. Ja mislim da će ona da se zahukta narednih dana. Mi smo u kontaktu sa Ministarstvom za lokalnu samoupravu, mi smo u kontaktu sa Ministarstvom zdravlja, sa našim institucijama, pre svega sa Domom zdravlja, bolnicom i Zavodom za javne zdravlje. Obezbedili smo prostorije gde će se vršiti vakcinacija, obezbedili smo volontere koji pozivaju ljude i usmeravaju ih na punktove za vakcinaciju onako kako su se oni prijavljivali preko elektronskog sistema prijave. Pozivamo naravno i druge ljude da dođu da se vakcinišu. Ovi koji su se ljudi prijavili, oni su se prijavili za kinesku vakcinu, ona je trenutno u Pirotu dostupna sa 900 doza, naravno da će to u narednom periodu sigurno da se nastavi isporuka kontinuirana, ali se mnogo ljudi opredelilo i za druge vakcine, pre svega za rusku i za Pfizerovu, tako da se nadam da će Ministarstvo zdravlja preko svojih institucija, pre svega preko Zavoda za javno zdravlje, da distribuira te vakcine, a da mi pružamo logističku podršku, dakle da obezbedimo mesta za vakcinaciju koje su izvan punktova kao što su Dom zdravlja i bolnica i medicina rada, dakle pre svega na bazenu. Možda neke mobilne ekipe gde u nekim kolektivima ima više ljudi za vakcinaciju i voleo bi da to bude i za nas, da se usredsredimo u drugoj polovini godine i već na proleće, a naročito u drugoj polovini godine redovnim zadacima koje lokalna samouprava ima preko svojih komunalnih preduzeća i zacrtenim ciljevima koje smo inače kroz planove i programe i skupštinske odluke usvojili krajem prošle godine. To su tehničke stvari, ne bih da trošim minute na to, ali ću vas pitati ono što pitaju Piroćanci, brinu o vama, koju ćete vakcinu, da li ćete primiti vakcinu i koju? Pa još nisam odlučio, zaista ja pre svega mislim da je važno da se vakcinišemo i da je vakcina svaka koju odobri naša agencija za proveru kvaliteta lekova, dobra vakcina. Dakle, sve neke imaju svoje prednosti, imaju naravno i neke rizike, ali se setimo kad smo mi bili mali. Ja kad sam bio mali, niko nas nije pitao koje ćemo vakcinu primiti protiv tetanusa ili protiv BCG čuvena, nego dođu u razred, koliko se ja sećam, prvi, drugi razred, vakcinišu nas najpre u ruku, posle toga revakcina u rame i zahvaljujući tome mi smo kao narod, kao nacija i uopšte vrsta na zemlji neke zaboravljene bolesti ostavili iza nas, tuberkuloza, kuga, ne znam šta sve, nisam iz te struke. Tako da mislim da ako ljudi koji vakcinišu masovno svoj narod, poput Rusa, Kineza, Amerikanaca, Engleza, da su teorije zavere stvarno bezvezne, da ih tako kažem, i da su u domenu špekulacija i da ni jedna ozbiljna institucija, ni jedan ozbiljan narod, ni jedna ozbiljna država neće da vakciniše svoje ljude neproverenim vakcinama. Tako da je samo pitanje hoćete li da primite ili mislite da ste stekli imunitet, da ste preležali, da vam to ne treba ili nećete. Ako hoćete, mislim da onda ne treba baš mnogo voditi računa od ove tri koju, jer sve kao što sam rekao imaju svoje prednosti i mane. Isto pitanje kao za prošlu, za ovu godinu. Ajde da ostavimo koronu. I ne bih da tu pričao mnogo, jer smo se razumeli gde je vaša pozicija, gde je druga tuđa pozicija, da ne kažem tuđa pozicija drugih, tako dalje. U ovoj godini, s obzirom da ste rekli šta je bilo, ajde, šta očekujete da bude dobro u ovoj godini? Onako, izvucite nekoliko pikova, nekoliko stubova. Pa rekao sam, očekujem da konačno prestanemo da se bavimo tim pitanjima korone, da ne opsedaju prve vesti, da ne počinju vesti sa tim, da ljudi ne počinju dan sa tim da se pitaju koliko je novo zaraženih, ko je zaražen, nego da to bude i za nas, a ja mislim da je put za to vakcina, i da onda se okrenemo stvarima koje život znače. Postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda koje smo zacrtali da treba da bude, početak izgradnje otvorenog bazena koji će kompletirati uopšte
ne samo turističko-rekreativnu ponudu, nego će podići standard života u gradu i to je za mene nešto najbitnije, čini mi se, ove godine. Da to tako krenemo. Pored toga, naravno, sve ostalo što život nosi, popravljanje standarda ljudi na svakom koraku, završetak uvođenja kanalizacije u izvoru, asfaltiranje ulica i tako dalje, tako dalje. Idemo u 2021. godinu. Piroćanci obično kažu, ja ubav ti ubav, a kvoč večeram. Dakle, šta ćemo večeram ove godine, kakav nam je budžet? Pa gledajte, mnogi se pribojavaju krize 2021. godine sa razlogom, jer zaista mnoge države su upumpale dosta novca i pitanje je da li će, ako se privreda ne oporavi, moći da države pomognu 2021. godine ili 2022. tako, novčano, tako da se sad svi pitamo da li se zaista korona proći, da li će početi ponovo normalne ekonomske aktivnosti koje pune budžet. Pitamo se i mi u Pirotu da li će to tako biti, ali ako uzmemo 2020. godinu, mi smo realizovali zacrtani budžet idealno, da kažem, čak i više, negde 101-102% nam je realizacija budžeta. Na bazi ostvarenja za 2020. godinu, na bazi planova, na bazi kako smo projektovali budžet, mislim da će 2021. biti za taj neki nivo naših kriterijuma zadovoljavajući godine što se tiče finansiranja. Mnogo zavisi od toga kako će raditi privreda, ali evo vidite, godinu krećemo sa najavom nove fabrike u oblasti tekstila. Novu godinu krećemo sa najavom koju ja imam. Koji su, izvinite, koji su vaši aduti? Veoma samo teško. Da, završim rečenicu, izvinjavam se. Novu godinu krećemo sa najavama koje ja imam da će se onaj veliki projekat triatlona koji je veoma bitan za nas, a treba da ga finansira Tigar Tires, nastaviti, odnosno da će početi jer su oni odložili, a to znači novo zapošljavanje ljudi, i ta nova zapošljavanja i u oblasti Tigar Tires i u oblasti tekstila, u oblasti lokalne infrastrukture, koliko znam, počet će da se gradi i retail park, odnosno popularno ona one stop shop, gde će ljudi moći da kupuju robu široke potrošnje. Dakle, ima pozitivnih najava, tako da očekujem zaista da se naročito u drugom delu godine privreda oporavi i da mi budžet koji smo projektovali, da je negde 6,4-5% veći u odnosu na 2020. godinu, takođe ostvari. Ako nam se budžet ostvari kako smo ga projektovali, onda ćemo sve zacrtane aktivnosti realizovati, možda ćemo imati novac za neke nove aktivnosti. Mi trenutno na računu imamo negde oko 470 miliona dinara, pripremamo rebalans za negde sredinu, krajem februara, da odmah te novce raspodelimo za nove investicije, da krene plan javnih nabavki, da što pre raspišemo javne nabavke, da bi što pre odredili izvođače radova, da bi sve to ponovo počelo u praksi da se sprovodi. Ja Pirot zamišljam kao jednu porodicu koja štedi, radi, ulaže i tako dalje, ili kao jednu fabriku. Dakle, poslovanje je jako bitno, ali je jako bitno da znamo koliko imamo. To koliko imamo je veoma teško proceniti i vi ste poznati, ne želim ni na koji način da to izvajem posebno, ali jeste tako da napravite dobar budžet. Šta je suština dobrog budžeta? Pa dobro planiranje. Dakle, suština dobrog budžeta je dobro planiranje. Ali u ovoj situaciji, kad je korona, kad jedni rade, veoma je hrabro seći. Pa to morate da radite. Dakle, suština dobrog budžeta počinje od dobrog planiranja, a to znači dobro sagledavanje realizacije budžeta u prethodnoj godini, pisanje instrukcije budžetskim korisnicima koliko su im limiti. Dakle, mi ne krojimo budžet tako što, ajde da uzmemo neku ustanovu ili neku instituciju, dom kulture, tako što ih pitamo koliko vam para treba ili predložite sve što vam treba. Ne, nego im damo limite, toliko para imate za plate, toliko imate za troškove stalne, toliko imate za neke investicije, a dodatno finansiranje predložite šta bi radili. Tako za sve institucije, onda sednemo za ovim stolom i u hrpi papira svaku instituciju pona osob sagledavamo šta je bilo prošle godine, šta su radili ove, koliko je realizacija budžeta, koliko para imamo za investicije i tako kao puzlice skrojimo budžet.
E, to je moje pitanje sad. Gde je porodica dobro zaradila? Odnosno, gde je fabrika dobro zaradila? Odnosno, šta je to bilo sigurno u planiranju da bi vi podigli budžet na koliko milijardu i negde 800? Sigurno u planiranju je bila, su bile to stavke kao što je porez na zarade. On se realizovao onako kako smo ga planirali. Porez na imovinu i transfer iz Republike. Ta tri faktora, ta tri činioca daju najveći deo, 90 i više procenata budžeta. Ako to imate sigurno za realizaciju, onda vam je budžet sigurno. Ali naravno, porez na zarade zavisi od privrede o kojoj smo pričali, porez na imovinu zavisi od toga koliko ste vi strogi u prikupljanju tog izvornog prihoda i kako ga raspodeljujete ljudima da mogu to da plate, i naravno transfer od Republike zavisi da je republički budžet stabilan. Kratko o sva tri stuba. Porez na zarade, naravno sad, evo ga Tigar AD se budi, Vlada Ilić direktor, zaista dosta toga je unao novog, novi je UPPR, Tigar Tires ima tu neku, ovi drugi rade kako rade, ali je li to očekivano tu ili to znam je... da se neki radnici žale, primaju manje, primaju više i tako dalje. To je očekivano i realno ono što smo planirali da će to će se ostvariti. Naravno, ja sam svestan da u nekim firmama zarade nisu baš bog zna kakve. Ja mislim da... Jeste u toku s tim? Naravno. Sretno radnici kažu, a ovaj nam daje malo. Ja imam neke primere, ali da, neću sad. Ali zbog toga država povećava minimalnu cenu rada, koju bi svi morali da poštuju. I najmanje plaćeni ljudi su u trgovini, po meni, u vašoj oblasti, u oblasti novinarstva i u oblasti tekstila. Tako da me u oblasti tekstila raduje što dolazi firma koja je u startu rekla da će plate biti veće od minimalnih minimum 20% i da će i moći da napreduje u karijeri i u zaradi. To je već unelo dosta, mogu da vam kažem, interesovanje među radnicima ili među poslodavcima. Mnogi poslodavci u oblasti tekstila su se zabrinuli da im radnici ne odu u novu firmu, a što sa druge strane znači da će morati verovatno da im stvore bolje uslove. Ako imamo privredu koja radi, kao što ste vi rekli, Tigra, ARAD, tekstilna industrija, Tigar Tires... Pa ima dobri privatnika takođe. Ima dobri privatnika, naravno. Tigar Tires koji otvara nova radna mesta, onda ćemo imati dobru situaciju u Pirotu. Dobro, vi niste finansijski inspektor, ali ima fabrika, imam nekoliko mailova gde vlasnici daju ispod minimalca, vraćaju im ljudi novac i tako dalje. To su detalji koje treba reći i da neko razmisli o tome, ja vam van ovoga, zato da ne bi vređao. Postoji poreska uprava, poreska inspekcija. Neka rade svoj posao. Tako je, dakle, da. Mi nismo zaduženi za to. Ako to postoji, to bi trebali oni koji to kontrolišu i da rade i sankcionišu. Drugi stup, to su ovi porezi za koje vas, na imovinu za koje vas malo galata, kako se kaže. Pa gledajte, dakle... Hajde, opravdajte to. Pa, mislim, opravdajte. Treba opravdati nešto što je opravdano. Mi imamo imovinu i naravno da je porez na imovinu nešto što mora i treba da se plati. Mislim da porez na imovinu u Pirotu uopšte nije veliki. Buka se stvara oko nekih poreza u seoskim sredinama možda. Ja sam na prošloj sednici jasno rekao koliko se para ubira sa tih područja, a koliko se vraća. Sa celog područja Toplog Dola, gde je možda najveća neka jagma i ne znam, mogu da vam pokažem i posebnu prilogu o tome da sačinimo. Mislim, ali to je dobro? 150-200 hiljada dinara svega ubrali porez. A, na to mislite? Ja mislim na kupovinu kuća, pa, starih. Ne, ne, kupovina kuća, veća cena se podigla tamo gde smo uložili u infrastrukturu, kao što su dobro. Brlog, Dojkinci i Vrelo. Okej, da. I mi jasno se zna kako propisujemo porez na imovinu. Mi uzimamo tri prometa u toj oblasti. Ako ste vi kupovali i ako postoji veće interesovanje za kupovinu placeva i kuća u Dojkincima, naravno da će osnovica biti veća. A mi svaki kupoprodajni ugovor od strane notara i poreske uprave dobijemo u lokalnoj poreskoj administraciji i to nam je osnovica za porez. A oni kažu, e, Vasiću, a da li imamo mi sve to što imaju drugi, a vi nam udarate isti porez? Pa ja znam da je to pitanje, ali mi postupamo po zakonu. Znači, nije ničija volja
udarati porez. Znači, zna se kako je da. Zakonodavac, odnosno Ministarstvo financije, propisalo kako se porez na imovinu obračunava. Tri prometa, znači ono oko koliko ste kupili kuću, garažu, plac, vikendicu, stan, šta god, saberu se ta tri prometa, uzme se srednja cena i to je osnovica za porez. Ako je došlo do povećanja cena stana ili vikendice u Dojkincima, onda će doći do povećanja poreza. A to znači da im kuće, vikendice više vrede. Znači, ne možete sad da kažete ali budžetu odgovara da se hoću da prodam njivu po 5 eura po kvadratu, a vi mi obračunujete porez po euro po kvadratu. Ako vam mi obračunamo porez po euro, onda ćete sutra prodavati njivu po euro, a valjda vam je isplatljivije da je prodate po 5 ili vikendicu. Uvek o parama govorimo na početku, jer to preduslov svega. Ajmo treći stup da podignemo, transferi. Transferi su već nekoliko godina... Jesi mi dobro pozicioniramo što s toga tiče? Pa nema tu pozicioniranja. Dakle, i transferi, vi ste izgleda nešto iz starog doba, pozicioniranje i voluntarizam. Ne, ne, ja vidim neke gradove, ne, drugačije pitam ja. Porez, vidim neke gradove, ali to je valjda porez na, direktna pomoć. Porez na imovinu je regulisan zakonima, kako se određuje. Ja pratim i ove tokove. Takođe i transferi. Znači, transferi treba da budu na osnovu brutodruštvenog proizvoda, određeni procenat za gradove, a onda se uzima u obzir rasprostranjenost teritorije, broj predškolskih odeljenja u vrtićima, broj školskih odeljenja i tako dalje. Dobro, koliko godišnje dobijemo? Postoji formula kako se obračunava, transferi po gradovima. Zbog nekih, ne znam kakvih razloga, već nekoliko godina su transferi isti, 320 miliona godišnje, i to je, to je nešto što na šta računamo jedan kroz jedan. Ja bih voleo da su veći i nadam se da će u nekim narednim godinama da se povećaju. Pored toga, postoje vanredni transferi za... E, to na, sad, na, zašto sam, samo da vas prekidam? Pa čekaj, ne, da. Ja vam kažem šta su u transferi, na šta vi jedan kroz jedan računate. Aha. Mi ne možemo u budžetu da gatamo da li će biti vanrednih transfera, da li će biti projekata i tako dalje. A na svaki konkurs ministarstva učestvujemo i na svaki konkurs donatora učestvujemo. I mi u transferu zacrtamo ono što je sigurno, a to su, kao što smo rekli, porez na zarade, porez na imovinu i transferi. Ako bude vanrednih transfera, dobrodošli su, ako bude projekata, dobrodošli su. Tako je. Naprimer, evo, u budžetu za 2020. godinu uopšte nismo planirali nekih 5 milijana dinara koje smo posle toga dobili na konkursu za projekat modernizacije tvrđave. Ok, da. Dobili smo to, znači to možemo već dodamo, kroz tih 320. Uopšte nismo planirali da ćemo prošle godine, na kraju godine, dobiti 60 milijana dinara pomoći iz tekuće rezerve. Ali dajte mi da vas to pitam sad. Ja sam transfer samo usko, a ovde sam napisao direktna pomoć. Dobili smo, čini mi se, 60 milijona neki gradovi, stadiona i tako. Tu sam teo da vas pitam. Da li smo se tu pozicionirali s obzirom da vidim kako drugi? Inače, za transfer znam da postoji modus kako se deli. A šta me pitate sad? Dobit ćemo 60 miliona. Dobili smo, uključeni su. Da. E, ali me sad, ja čitam, šta dobiju drugi? Koliko su novca nakrkali Kragujevcu? Koliko, evo vidim, Vučić se slikao, bio u Zaječaru stadion. Čujem Dubočica, stadion i tako dalje. Nema nikakve veze stadion u Zaječaru sa transferima? Ne sa transferima, ne. Pa da, mi sad pričamo o transferima. Direktne pomoći, ovo je dodatno. Pa to su, pa i mi smo dobili za bolnicu, za školu 8. septembar kroz dva navrata. Dobro, ubedite me da je tako. Za školu Rogoz, za kanal Rogoz, očekujemo za školu Mladost, druga faza bolnice, treća, četvrta faza Rogoza, dakle, to nisu te stvari, to su projekti o kojima vi pričate. A ovih 60 milijana dinara mi smo... To je direktna pomoć uplaćena u naš budžet prošle godine. I mi ćemo o tome predložiti odbornicima kako da upotrebimo sad u februaru. Moj predlog je da saniramo klizište prema Toplom dolu. Bravo. I da uredimo deo trga koji je ostao neuređen, a to je od banke Inteza uz dom vojske tamo negde do kraja trga. Dakle, ako ima nekih drugih predloga odbornika, mi ćemo ih uvažiti. Ali to je direktna pomoć uplaćena u budžet i nema veze sa, ne znam, kanalom Rogoz, sa tim što smo radili u osnovnoj školi 8. septembar, a u osnovnoj školi 8. septembar je već potrošeno 80 i kusur miliona dinara. Da gledoci razumeju, direktna pomoć je 60 miliona, tačka. Znači, možemo da kažemo na... Dobili smo 60 miliona, hvala vam.
Idemo dalje. Možemo da kažemo da je, znači, transfer iz Republike prošle godine umjesto 320 koji je bio zagarantovan, uplaćeno je 380. Dodatno je bolnica, mladost, gimnazija i ostalo. Da, ali imamo i namenske transfere. Imamo namenske transfere prema socijali, imamo namenske transfere za predškolsko obrazovanje u vrtiću. Imamo razne druge pomoći Republike. Idemo na sledeće pare, prekogranična saradnja. Prekogranična saradnja... Prošle godine je zastala cela priča. Tu ide nekako, i... krene, stane. To ne zavisi od nas. To zavisi, to zavisi od onog ko upravlja prekograničnom saradnjom, pre svega implementacionim centrom Evropske unije. I mi prošle godine smo mislili da ćemo potpisati neke projekte za koje smo načelno dobili odobrenje. Na kraju se ispostavilo da cela godina je propala i tek smo pred kraj godine potpisali projekat za izgradnju terena sa veštačkom travom. To smo zacrtali u budžetu za 2021. godinu i to ćemo realizovati. To će biti okej, okay, daću za to. Da. Znate što vas pitam? Sad se priprema javni poziv za neki naredni period. Verovatno će on izaći, po nekim mojim informacijama, prvim, ako ne odlože ponovo, maja, juna. Ono što je dobro, ministarstvo nadležno za evropske integracije, Stalna konferencija gradova i opština i ministarstvo za lokalnu samoupravu je predložila, oni su predložili Pirot da budemo u timu za izradu strategije za prekograničnu saradnju u narednom periodu. Dobro, mi smo to jaki dosta. Za definisanje prioriteta, što nama naravno godi, imat ćemo i informacije i moći ćemo da utičemo na to šta će biti prioriteti u nekom narednom programu prekogranične saradnje, a naravno mi se pripremamo kroz naš kancelariju za lokalni ekonomski razvoj, kroz naše druge institucije da konkurišemo kad bude raspisan konkurs. Upravo to, Kler radi odlično, radi projekte, imate dosta projekata, ja pratim sve to. Čini mi se da su oni zakasnili, da su još u nekim ranijim godinama, a vi kao firma, ajde, kao grad koji planira, hoće da radi to prekogranično, hoće to i to se čeka. Zato vam kažem da ima nekog raskoraka između vaših projekata koje čekaju i onoga dokle su oni stigli. Jesam upravo? A dobro, mi ne možemo da utičemo na to. Naše je da napravimo čitav spisak projekata koji su spremni za realizaciju. I mi imamo plan kapitalnih investicija i u tom imamo preko 100 projekata. Vrednosti, kao što sam rekao, od nekoliko miliona dinara do nekoliko miliona eura. Bravo, to je jako bitno. I neki projekti su gotovi do nivoa izdavanja građevinske dozvole, za neke projekte se radi projektna dokumentacija, a neki projekti su na nivou ideje. Naprimjer, evo šta da kažem, želimo da pravimo binu u okviru kompleksa arhiva za neke letnje manifestacije i otvorene... Vraćate park... I to je na nivou ideje. Bravo. To ćemo sad da radimo projektnu dokumentaciju, pa da vidimo koliko to košta para. Znači, neki projekti su, kao što sam rekao, na nivou građevinske dozvole, potpuno spremni. Neki projekti, radi se projektna dokumentacija, kao što je, na primjer, projektna dokumentacija, da kažem, još jedan primjer da dam, za Belu mačku, koju nam radi Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša, a nešto je u razradi i zato smo i pozvali građane, novinare, opštu javnost da pogledaju naš plan kapitalnih investicija preko našeg sajta i kažu ljudi, dodajte to, to, to i to. Stižemo do toga. I mi tako radimo. A kako ćemo to finansirati? Nešto finansiramo iz budžeta, nešto finansiramo od konkursa koje ministarstvo raspisuje u okviru svojih budžetskih linija, nešto finansiramo preko donatora, nešto preko granične saradnje, nešto čeka neke naredne finansijere. Znači, to je naša postavka uvek bila. Da imamo što je moguće više projekata, manje vrednosti, veće vrednosti, velike vrednosti i da tražimo finansijere. Ja kao Piroćanac, ali kao novinar koji ima tu privilegiju da vas pitam, bi volio da vidim taj spisak. Jednostavno mi bude lepo da se radujem, evo planiramo to, Nešto na sajtu je, svi mogu da ga vide. I oni u Australiji, i vi ovdje u Pirotu. Otvorite sajt. Nemam vremena, ali ću sad da otvorim i stavit ćemo to. Otvorite sajt Pirot.rs i dođete do plana kapitalnih investicija. Čak smo dali i malo uputstvo kako da možete da predložite svoj predlog. Bravo. I imamo dosta predloga ljudi koji su, da tako kažem, seli, razmislili i rekli predlažemo ovo, predlažemo ovo, predlažemo ovo. Da, kažem, vaš rad je stalno na proceni, to nije lako.
To je kao u porodici, otac donosi odluke, a eto, nešto nije uradio dobro. Jeste teški na paru u onom smislu kad procenjujete ovo ćemo da radimo, ovo nećemo da radimo? Ovo teški na paru je žargon. Pa gledajte... Jeste obazrivi tu da li ovo možemo, gde ćemo nađemo pare, šta nam ovo treba, ovo nam ne treba? Pa naravno, radi se neka... Čujem da imate i da je Jagodaš isto teška na paru kao vi. Radi se analiza uvek potrebnost... To mi treba. Da li je projekat potreban i koliko je potreban. To naravno da zadovolji osnovne životne potrebe ljudi, koliko će ljudi da ga koriste, koliko košta, koji je izvor finansiranja, koliko košta projektna dokumentacija, pa naravno da sve to... Da sve to imamo u obzir kada radimo projekat ili odlučujemo koji ćemo projekat finansirati. Bio bi nekorektan, ali sad ovo što ću da vas pitam, pitat ću vas i zbog vas i zbog naroda. U tom kontekstu vi ste kupili automobil za koji smo razgovarali da će se veoma brzo, neću da vas pomožem, isplatiti. Da li je to domaćinski potez? Pa oko takvih stvari ljudi često dižu previše... Previše to komentarišu, a to uopšte nije u sklopu ukupnog poslovanja grada i budžeta toliko važno po mene. Prvo, mi smo, dok nije bila korona, svakog dana skoro išli za Beograd. Treba valjda da neko ko ide, a ne idem samo ja, nego i moji saradnici, pomoćnici, radnici organa uprave, pa često vozimo nekog bolesnog daleko bilo, ali i to smo radili, ako je potrebna pomoć, da se stigne brzo i bezbedno do Beograda. Drugo, mi smo automobil kupili poslednji 2008. godine, pre, evo već 13 godina. Prešao je 650.000 km. Zar mislite da je on bezbedan za vožnju? Znate koliko košta njegova registracija, popravka, delovi i tako dalje. Sada smo kupili automobil koji je hibrid, a evo sad smo, i ponovo je to dokaz da idemo ispred vremena, čuli od ministarstva da će stimulisati kupovinu hibrida, čija je registracija 4 puta manja nego ovog automobila i koji će trošiti 4 puta manje benzina. Dakle, on će tu razliku u novcu za koju smo možda trebali da kupimo jeftiniji automobil za 3-4 godine nadoknadi, evo, sa Schleifosom. A pored toga, kažem, za ovih 12-13 godina da smo kupili svake 4 godine neki skromni automobil, mi bi potrošili do sada 100.000 eura za, da je 25-30.000 eura automobil, na 4 godine, znači 4 automobila smo trebali da kupimo. Ali nije to poenta. Ja mislim da je poenta kad neko kaže, aha, kupili su luksuzni automobil i onda stavlja u stranu sve ono što smo pozitivno uradili. Zbog toga ja nisam hteo mnogo ni da se... Ne, ali treba im reći i sad ja stavljam tačku, ako sam neko novinarsko čangrizalo, ja sam vas pitao zato što je dobro i za vas i za njih da znaju zbog čega. Idemo na ovo. Vlada Ilić, i vi veoma dobro sarađujete, on se bori gore u PPR, to je ovaj poslednji stup, a to su odakle dolaze pare. Kratko o Tigar AD, o Tigar Tajersu nećemo, ajde, samo o Tigar Tajersu, o Tigar AD. Pa ja se sa Vladom imam ovih dana razgovor, ali... Ja se nadam da je najteži period Tigar AD kad smo se borili za njegov opstanak i za nas. I odmah to ljudi zaborave. Znači, Tigar AD je bio pred stečajem, pred gašenjem, 1000 i nešto porodica je bilo skoro na ulici, bez zarada. Sada je UPPR, koji se nadam se će biti usvojen, pripremljen. Ljudi tamo primaju redovnu zaradu, imaju posla i priprema se verovatno i neki zainteresovani investitor. I mislim da je to odlična priča. To je dodatni, kažem, deo u uspešnoj slici Pirota. I privredna slika Pirota je mnogo, mnogo uspešnija nego što ljudi u gradu misle, jer kad odete sa strane i pogledate Pirot, vidite kako se on razvio. Nove fabrike, novi putevi, novi autoput, počet će sada i gasovod Niš-Dimitrovgrad, koji će takođe uticati na povećanje konkurentnosti Pirota kao grada i kao investitorske destinacije. Naravno, to će uticati i na poboljšanje životne sredine, jer očekujemo da se i Tigar Tajers prebaci na gas, kao što smo mi uradili u toplani i tako dalje. Ima mnogo pozitivnih stvari. Ja uvek pričam jedno, zamislite Pirot pre 15 godina, kad pričate sa nekim investitorom da dođe. Neće da prođe Sićevačku klisuru. Kad prođe onim nerekonstruisanim putem, kroz Sićevačku klisuru i dođe u Pirot, pa kaže imate li gas, nemamo, nemate autoput, ma šta ću ja ovde, neće da se vrati. A pogledajte sada kako Pirot izgleda. I to što je država uradila sa autoputem i to što je lokalna samouprava uradila
za podizanje kvaliteta života u Pirotu. Znate, sad ću malu digresiju napravim, ali ćete me razumeti. Juče me pita jedan dečko, da li ti poštuješ gradonačelnika ili ne, preko ovog. Evo, ja sam odgovorio sledeće. To sam rekao i ranije kada je Boris Tadić bio. Ja želim da imam uspešnog gradonačelnika ovde, kao što želim da imam uspešnog roditelja koji će da radi dobro, želim da imam uspešnog predsednika države, jer će da radi za dobro naroda. Dakle, u ovom trenutku je jako bitno, možemo mi da se slažemo, vi i ja, ili ne slažemo u nekim stvarima, ali ovo što je dobro, to ne može da se negira. Pravite, ne znam, otvoreni bazen i tako dalje. Ali to što je jako bitno, to je da ljudi razumeju. Ja znam, živio sam i u ranijim situacijama i znam kako je bilo. Kad kažu, a, radnički kroz tunel, izbacite ga napolje, primjer jedan. Ili ne znam što, a, mi ćemo pozorišnu predstavu. Ma gde je Pirot tamo kroz Klisuru? Dakle, mi smo porasli i sad to što smo porasli mi treba da koristimo. Evo gledam sliku Keje i Nišave. To nema niko. Eto, to sam želeo da vam kažem, da ne mislite sad ovako ili onako. Navijam za uspešnog čoveka. Navijamo svi. Od kako je sveta i veka? Ljudi su se delili na oni koji nešto stvaraju i koji su uvijek bili kritikovani i na oni koji stoje... Treba biti mekan prema svima. Koji stoje po strani i kritikuju. Nikada u istoriji nije, ne znam, neko ko je u tom trenutku bio progresivan, bio omiljen. Evo, počnemo, ajde da uzmemo neki primjer. Da sad mi hoćemo da gradimo bazen, mnogi kažu, a što bazen? A da li bi se ove crkve kojim se sada ponosimo, a koje su građene u 13. i 14. veku, bile građene da se samo vagalo to da li je potrebno, da li ima pare ili ne. Dakle, hoću da kažem da nekad morate da iskoristite i ispred vremena, makar bili kritikovani. I delili su se ljudi na, kao što sam rekao, na oni koji nešto stvaraju i rade, koji su trpili kritike, i na oni koji, i na one koji kritikuju. Mnogo je lakše da kritikuješ. Ili kako mudri otac Pajsije sa Svete Gore kaže, ljudi se dele na pčele i na muve. Pčela će uvek i u lošoj situaciji u dobroj da nađe nešto lepo. A muva će uvek, da je pustite u rajski vrt, naći nešto smrdljivo. E sad, da li ćemo mi kao ljudi da se budemo pčele ili muve, to je da izaberemo. Gospodine Gradačević, ja bih voleo da budem pčela i da se okružim pčelama. Vi i ja smo se kupali na Petom brzaku, ja i na Sedmom brzaku, divili smo se tamo u Rošu, u Coji i tako dalje. Kad moj unuk sad kaže, e Neško, ja idem danas u Babušnicu, kao da me nožem udari u leđa. Dakle, mladi ljudi, ono što je dobro... To uopšte nije tačno. Dakle, mi ne možemo da stvorimo... Mnogo je važno da on ide na baze naš ovde u Pirotu. Ne, ali uopšte ne. Mi hoćemo da budemo, da stvorimo svoj univerzum. I Babušnica treba da ima baze. Ne, govorim da mi nemamo Babušnica. I Dimitrov treba da ima baze. Okej, naravno. Imaćemo ga i mi. E tako, zato sam to rekao. Idi Andrija, imaš otvoreni bazen. Imaćemo ga i mi, iako su mnogi protivnici. Kad smo počeli da gradimo zatvoreni bazen, kakve sam ja kritike trpeo. Znam, žabe. Kad smo krenuli da asfaltiramo ulicu Nikole Pašića, opozicionari su tada tvrdili, asfalt se ne jede. A ja pitam, a šta se jede, ljudi? Ako vraćamo tako, treba da mi pričate dva sata o tome. To je okej. Da. Ko zna koliko? Ja se radujem da moj unuk Andrija za 3, 4, 5 meseci ide 50 metara dalje, ide da se kupa na našem bazenu. Neka ima Babušnica. A neće biti baš za 3, 4, 5, ali ja... Dobro, nek sveta, 1000 svetova. Do kraja 2022. godine. Šta ste dobili posljednju informaciju iz Zavoda za zapošljavanje? Kakve su situacije? Dobio sam informaciju da na teritoriji okruga ima 9000 nezaposlenih, a pre samo 10 godina je u Pirotu bilo 9000 nezaposlenih, od toga je 5000 za Pirot. Znači, mi smo došli do cifre od 5000 i manje nezaposlenih, što nije velika brojka. I ja se pribojavam da... Pamtim i 8 i 9000. Da, ja se pribojavam da za neku godinu čak neće biti dovoljno radne snage u Pirotu, bez obzira koliko to nekom zvučilo sada smešno u ovom trenutku. Dobro. Ovo je prvi deo koji se zove pare. To smo zaokružili. Ajmo na kapitalne investicije. Vi i ja smo se dogovorili da poseban presek napravimo za kapitalne investicije. I uradit ćemo. Vi niste imali vremena i tako dalje. Ali ajmo sad samo pikove nabrojite, jer smo u obavezi. Vi ste malo prepočeli. Mnogo je važno da im kažemo, da kažemo šta će se sve ovde u ovom lepom gradu događati. Pa evo, ja sam rekao, dakle, mi imamo plan kapitalnih investicija, svi
koji su zainteresovani mogu to da vide na našem sajtu. Dobro. Uskoro ćemo ga usvojiti i na taj način, kroz taj plan kapitalnih investicija ćemo finansirati kroz budžet i kroz konkurse i prema ministarstvima i prema donatorima sledeće projekte. A mi ćemo ove godine sigurno potpisati ugovor za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, nastaviti asfaltiranje ulica u gradu i u selima, uredit ćemo preostali deo trga u centru grada, počet ćemo gradnju otvorenog plivačkog kompleksa, odnosno otvorenog bazena. Imamo velike projekte vezane za sređivanje ekologije, to znači da ćemo završiti sekundarnu separaciju, postrojenje za sekundarnu separaciju otpada u okviru regionalne deponije. Počet ćemo da i vidjet ćemo da li ćemo u stvari smoći snage da krenemo izgradnju kompostane, krenut ćemo na primarnu separaciju otpada, nastavit ćemo sa sređivanjem vodoizvorišta, to plana već čini mi se da i nema nekih posebnih teškoća, ali ćemo praviti projekat za prelazak na biomasu, menjaće se javno osvjetljenje u gradu, odnosno u kompletnom gradu će se promeniti sve sijalice da budu LED i to je energetska efikasnost. Nadam se da ćemo sa Ministarstvom kulture postići dogovor, to je bilo najavljeno za 2020. godinu, odloženo je oko rekonstrukcije doma vojske i tako dalje i tako dalje. Dobro, idemo dalje, dovoljno. Prostorni plan. Gledao sam i oduševljavao sam se, samo da živi. Prostorni plan grada Pirota je predat već odavno u Ministarstvu građevine. I po mojim zadnjim informacijama 25. sledećeg, dakle ponedeljka, će biti videokonferencija predstavnika ministarstva i naših da konačno dobijemo saglasnost za usvajanje tog prostornog plana. To je krovni dokument kao ustav, tako ga ja definišem, kao ustav za državu ili kao ustav za oblasti urbanizma, iz koga proizilaze pravila gradnje. Mi smo prošli javni uvid, svi su ljudi mogli to da vide. Takođe smo ga postavili na sajt da svi ljudi iz svih delova sveta, a kamoli Pirota, mogu da imaju javni uvid u to. Mi smo ga stavljali na portal. Vi ste ga stavljali, pričali ste o tome, tako je. I nadam se da ćemo ga usvojiti na prvoj sednici čim dobijemo saglasnost od ministarstva. Posle toga radimo neke planove generalne regulacije, kao što je plan za razvoj Zavojskog jezera i on je pri kraju, priprema se javni uvid za to, ljudi će moći da vide šta smo oko toga radili, posle toga neki planovi vezani, na primjer, za Krupac i ne znam... Dobro, to su detalji. I tako dalje. Imam još jednu krupnu temu. Stara planina. Vi ste iz Kotline, Ražanac, ja sam građanin, kako se kaže, ali mene Stara planina vraća u neki novi život. Stara planina, naravno, puno puta smo o tome pričali. To je bogatstvo svih naših bogatstava, evo, to je moja poruka sledećim generacijama. To je bogatstvo za Srbiju i za Evropu i za Balkan. Tako je. Kamoli za Pirot. Ali evo i mi prema toj Staroj planini, dakle, ne možete da radite razvoj Stare planine ako nemate infrastrukturu. Nastavit će se sređivanje puta od Malog mosta do Kamenoloma Kitke, Bože zdravlje, radit će se hotel, planinarski dom, razvija se farma Bele vode, radi se asfaltni put kod sela Rsovci, radi se spajanje između sela Slavinje i Zatovovca, to ćemo obići na proleće ove godine. Uradili smo neke druge regionalne puteve, sanirat ćemo klizište prema Toplom dolu, zainteresovani smo čak i da kupimo eventualno još neku karaulu ako je bude bilo na raspolaganju od vojske i da je pretvorimo u modern turistički planinarski dom kao što smo to uradili u selu Dojkinci. Dakle, mi ulažemo trud da u Staru planinu dolaze i dalje ljudi, kao što je ona bila vrlo posećena ove godine. Pripremamo u okviru Fonda za razvoj poljoprivrede 3 miliona dinara za podsticaj uređivanje turizma i turističkih objekata na Staroj planini, da im vratimo subvenciju, dakle onaj koji žele da se bave turizmom, ako urede objekat i kategorizuju ga u okviru naše turističke organizacije, dobit će povraćaj sredstava od nas u iznosu od 50%, najviše do 300.000 dinara. Ako neko uloži 600.000 dinara, to je 5.000 eura, može dosta toga da uradi na nekoj planinskoj kući, a mi ćemo mu vratiti 300.000 dinara. Evo, to je konkretan podsticaj svima koji žele da se bave turizmom i u Toplom dolu, i u Dojkincima, i na Zavojskom jezeru i gde god. Ja sam razumeo vašu politiku. Vi ovdje budete pravedni prema svima. Međutim,
Evo moja ideja neka Piroćanacama, ko ćete prihvatite. Da li je moguće da recimo u budžetu za 2022. godinu se značajnija sredstva i da mi krenemo frontalno ka Staroj planini. Ja gledam, Knjaževac nas je pretekao, pa sam ljubomoran. Kopovnik pričaju, a svi znaju da, smo na, da, da je ovo čudo od planine. A šta konkretno treba da uradimo? Da više para odvajamo. Hoćete li da vas, ja ću tokom leta da radim vam projekat, neću kažem da ne pravim ideju drugima, da krenete u 2-3 sela zajedno sa mnom da radimo zajedno projekat. Pa idemo, kako ja kažem, sednemo krstato sa ljudima u Resovcima, pa ne znam, da vidimo u Visočkoj Režani kako je propala ona velika škola, pa ne znam tamo. I onda znam da će se u vama, jer znam kakav ste čovjek, da mi moramo dignemo ovo, da idemo, ajde da nabrajem, Bože Dragić je umrao, uže ovaj čovjek, Slavinja Predivna, Jelovica, razumete, hoću da nema dovoljno para, evo vas razumem. Ali slušajte me što vam kažem, uložite tamo, pamtit će vas kao Misirlića za kej. Nešo. Dakle, ajde da... Da li ste razumeli ovo dobronamerno? Ne, ja sam razumio... Hoćete da putujemo letos? Ja sam razumio dobronamerno, ali nemoj da pričamo o opšte teme i opšte mesta. Ne, nisu opšte teme. Šta nismo uradili? Nisu opšte teme. Put, struja, prodavnica, škola, propala crkva, nema ljudi, stočarstvo... Da, sve smo to uradili. Ali ko se nadao pre godinu i po dana da će do Gostuša... Dobro, nemojte kažete sve, nikad nije sve, dobro, uvek ima više. Nikad sve, ali mnogo toga je urađeno. Tako je. Ko se nadao da će pre godinu i po dana do Gostuša da stigne putničkim automobilom? Ko se nadao da će Gostuša biti zaštićeno selo i da će dobiti nagradu u Madridu? Kako ova deca kažu, klanjam se. Nemojte, znači, ajmo, nemojmo opšte stvari. Evo, Pakleštica će biti selo budućnosti. Topli do, Dojkinci ste napravili tamo fenomenalno. A ja to i vi sad kažete, uložili smo i u... Tako je, ma ja ne negiram to. Ne možemo mi da radimo nešto što treba država da radi, ako mislite na skijaške centre. Ne mislim na to. Ma da vraćamo ove ljude, se vraćaju gore. Bane Andonović iz Pakleštice, izvinite, sad ja više pričam, a vi odgovarate. Kaže da su već počeli Pakleštani, kako ih zovu, da se vraćaju. Moj zet Nikola išao u Topli do da uzme 5 ara. Nema. Pa evo to je pobjeda vaša, naša. Pa evo, šta ste rekli, nego da smo mnogo toga uradili. Tako je, pa tako je, ali još može se radi. Nemojte da pada ona stena tamo. Odronio se put. Ne znam, ovaj piše, Zaskovci, dođite. Evo sad ću vam pročitam. Neka Babina Bara. Ne znam, tamo još neka se... Nešto konkretno da me pitate. Da ne evo, to je. Više para za sela i puteve. Uredno. Za sledeći budžet. Okej? Okay? Pa okej. Okay. Dobro, idemo dalje. Poljoprivreda i se... Gleda, to mi malo čudno. Pa ne. Ne, okej, okay. Razumeli smo se mi. Razumeli ste se u nekoj priči, ne znam... Možda ja sam se ja primio na to? Ne, ja volim da odgovaram na konkretna pitanja. Evo konkretno, više para za sela, za Staru planinu. Dobro. Samo to. Ovo, moj utisak, ne mora bude uopšte tačan. Poljoprivreda i selo. Znam da tu dajete dosta. Pa dajemo, ljudi već znaju, mislim da smo ostavili pričom o poljoprivredi. Rekao sam šta će biti novina. Novina će biti da ćemo u okviru plana za poljoprivredu izdvojiti 3 miliona dinara za posticaj, renoviranje turističkih objekata i kategorizaciju. Pa evo, rekao sam već. Znači, onaj ko želi da podigne standard svog turističkog objekta u selu Topli do, na primer. Dobro. Ako može da uloži do 600.000 dinara, dobit će od opštine povraćaj od 300.000 dinara. A za 600.000 dinara, odnosno 5.000 eura, može objekat da dovede u značajno dobru nivo da prima goste. Znači, ideja nam je da kroz ulaganje u turističke kapacitete na Staroj planini oformimo veći broj objekata koji će biti reprezentativni i koji će moći da prime goste iz zemlje i iz inostranstva. Bravo. Evo, ovaj prvi deo, ostavljam vam čisto ovako da analizirate. Sad, gospodine Vasiću, da vam kažem, hvala vam, razgovaramo 43 minuta. Idemo sad na pitanja naših ljudi. Ima ih mnogo. To pokazuje veliko interesovanje za vas, za vaš rad, za naš portal, za naš radio. Koji prate i koji pitaju. I mogu da vam kažem da su pitanja veoma kvalitetna. Evo ga. Negde ću pitanja govoriti, negde ne. Daću vam posle sve ovo.
Put oko sela Rasnica. Da li u ovom veku treba da idemo u guminim čizmama u šetnju svaki put posle kiše? Zašto autobus ne kruži više oko sela? To je ono, udarite pesnicom u sto. Već žene same moraju da se vraćaju pustim selom iz druge smene od ulaza u selo, jer šoferi su jasni, nemate pare. Idemo dalje. Ali molim vas, onako idemo telegrafski. Šta da kažem telegrafski? Dakle, problem sela Rasnice znamo, ne možemo da stignemo, nemamo čarobni štapić za sve odjednom. Ako ljudi budu strpljivi, doći ćemo i do tog rešenja. Mi smo raspisali konkurs za javno-privatno partnerstvo putem koncesije za javni prevoz. Taj konkurs je završen. Koliko znam, komisija je primila jednu ponudu, razmatra da li je ta ispravna ponuda. Ako je ponuda ispravna, vjerojatno ćemo zaključiti ugovor sa njima, a oni su obavezi da poštuju ugovor, a to znači da i do tog sela stignu autobusom. Želim da pitam kada će krenuti s radom uređenja prostora iza ulice 7. juli. Dobro, vi ste pokazivali planove, preizbore i tako dalje. Ovo postaje nepodnošljivo da čovjek koji živi u toj ulici ne može da pronađe mesto za parkiranje ili iza samih zgrada koje je veliko ruglo trenutno. 7. juli. Pa, vi ste fino krenuli ovo. Ne parkiram ja, nego njihovi komši i sugrađeni u ulici 7. juli, ali mi smo ulicu 7. juli rekonstruisali potpuno, omogućili mnogo veći broj parking mesta. I dali smo elemente našoj direkciji da i u ulici 7. jula i iza u tom kompleksu zgrada pravimo uređenje dvorišta. Pogledajte kako izgleda sada dvorište koje radimo u okviru kompleksa Senjak i ideja nam je da mnoga dvorišta, gotovo sva u centru grada i širem centru grada, koja dugo godina nisu urađena, najpre projektujemo, pa po sličnoj metodi kao što smo uradili u naselju Senjak i završimo. Ove godine će u proleće biti završeno oko kompleksa Senjaka. Ulažemo i u fasade zgrada, u Takovskoj ulici broj 18, čini mi se da će biti rekonstruisana kompletna zgrada, odnosno fasada, i pozivam ljude, bit će to i na ovom konkursu, da se jave, da urade projektnu dokumentaciju zajedno sa nama koju finansiramo i da se jave na konkurs za uređenje fasada zgrada. Pored toga uređujemo ulice, trotoare, uređujemo dvorišta, ali samo polako, jedno po jedno. Ali ima jedan čovjek je pitao, u stvari više njih i ja sam među njima, ajde dođite kod mene ispred kapije da sredite. Da li stanari nešto ulažu? Ne, ovo što mi radimo je javno dobro. Dakle, tamo... Pa oni koriste tamo sve? Pa naravno. Kao češar? Pa čekajte, sad me pitate kad ćemo... Tako je, ali pitam i kontra pitanje. Pa šta sad, da radimo ili da ne radimo? Ne, radite vi slobodno. Pa, naravno da radimo. Da, ali treba stanari da uđu malo nekim dinarom. Pa ulazu za fasade zgrada ulažu. Dobro, idemo dalje. Ako neko pita, dođite ispred moje kapije, pa naravno doći ćemo tamo gde uradimo u nekom naselju, kao što je, ne znam, Radin Do, kao što je Rogos, kao što odlično, je Kavak. Odlično, ne, ovo moja kapija. Mi smo došli do svake kapije. Idemo dalje. Kada će se, po stoti put vas pitam, kada će se asfaltirati put od Velikog Jovanovca do nadvožnjaka? Već mi je neprijatno. Ima tu još je čovek, daću vam... Mi smo taj deo puta... sanirali, da tako kažem. Da, posipali ste. Nije asfaltiran, saniran je. Trudili smo se da taj novac izvučemo od koridora, jer su ga oni degradirali. I vi ste, čini mi se, sa Mijukom pričali na tu temu. Da. I ja sam slao zahteve i predsednik mesne zajednice. Odbili su da to rade, tako da ćemo vjerojatno mi morati da ga uradimo. Nadam se da ćemo uraditi ove godine. Da podsjetim da smo deo naše ingerencije kroz Veliki Jovanovac takođe uradili do škole i trasirali put, odnosno deo asfalta kod one fabrike Sinkom ka tom nadvožnjaku za koji vaš gledalac pita. Evo dajem prvi list, daću vam i drugi. Precrtao sam pitanja o Radničkom jer sam obećao da o tome nećemo pričamo. Neću vas da zloupotrebljavam. Ne, mi možemo da pričamo o svemu. Samo ja nisam... Ja ne želim da vas pitam. Nisam, pa možete. Neću. Bilo zanimljivo da pričamo o Radničkom jer se sprema ugovor sa dobrim finansijerima. Odlično, ali to ćemo da vas pitam posle. A ovo što je bilo drugo, to ću ja terati svoju pravdu. Teniska akademija radi odlično, ima veliki broj dece, teniski tereni. Teniska akademija, Todorović je privatna teniska akademija, ja im želim sreću i da se što je moguće više omasove. Sa druge strane, teniski tereni su postali sada posle poklona, tako kažem, teniskog kluba Pirot grad u Pirotu gradski i mi ćemo ih urediti za narednu sezonu sigurno. Kako ćemo ih dalje tretirati i eksploatisati, zavisi od toga ko je zainteresovan da tamo igra tenis. Neću očitam
ceo tekst, problem je psi lutalice i ne nadoknađuju se sredstva za one koji su nastradali. Psi lutalice. Kojem, da se sporo. Povodom isplate štete prošle već više od mesec dana, iako je rečeno ću biti kontaktiran u toku 7 dana. Ne, mi... ne znam koja je to služba. Radi se vjerojatno o ujedu pasa. Da, da, ujedu pasa, da, psi lutalice. Ako dođe do ujeda pasa, čovjek se obrati našem javnom pravobranilaštvu i mi pravimo van sudska poravnanja i redovno isplaćujemo naknadu štete ljudima koji su pretrpjeli ujed pasa. Sa druge strane, imamo azil za pse i imamo službu koja uklanja pse lutalice sa gradskih ulica. Nikada ta služba ne može da uklane apsolutno sve pse sa ulica. Uvijek postoje neki pas lutalica. Zbog čega je to teško? Zato što se jave neki vlasnici koji uzmu svog psa iz azila pa ga ponovo puste na ulicu, ili se javi neko udruženje za zaštitu životinja koje uzme nekoliko psa da ih udomi pa ih ponovo pusti na ulicu, dakle to je jedan proces, ali mogu da kažem da nema nekog prevelikog broja na svu sreću ni psa lutalica, niti zahteva za nadoknadom šteta, ali evo neka čovjek dođe u javno pravobranilaštvo, vrlo redovno isplaćujemo te nadoknade. Ostavit ću ovu poplavu za kasnije. Zamolio bih vas da gradonačelniku postavite sledeće pitanje. Dobro. Zašto u 2021. godini postoje dve ulice u selu Gnjilan, sa leve strane na putu ka školi, koje još uvijek nisu asfaltirane, iako svi uslovi za to stečeni, jer pre 10 godina kada je sprovedena kanalizacija je to rečeno. Pa gledajte, i sad treba svaku ulicu, znate, ali ajde generalno. Ok, ja sam obišao selo Gnjilan. Znam, sećam se. I hoćemo da tamo izađemo u susret. Put je da preko svog odbornika i svog predsednika mesne zajednice počnemo da rešavamo problem. Sa druge strane, i u naselju Nove bolnice i u naselju Gnjilan imali smo par puta odvajanje novca u budžetu da asfaltiramo te ulice, onda na neki neobjašnjivi način ne dobijemo saglasnost ljudi da se odreknu nekog svog metra kvadratnog ispred kapije da im prođe ulica. Zadnji put u naselju Nove bolnice je bio problem kako da regulišemo vodu, kišnu kanalizaciju, odnosno kada padne kiša kako da regulišemo taj kanal, neki od komšija ili par komšija nisu dali saglasnost da se uradi odvodni kanal i mi smo jednostavno odustali. Dakle, mora da postoji obostrano, ne samo poverenje, nego inicijativa da to uradimo. I tako i ti ljudi, i za mnoge druge ljude po mesnim zajednicama je savjet, dakle preko svog predsjednika mesne zajednice, preko našeg većnika koji je zadužen za mesne zajednice, istaknu svoj problem, dođe do nas, vidimo u direkciji da li postoji projekat za to ili radimo projekat za to, vidimo u imovinskoj službi da li su imovinski odnosi rešeni i onda posle toga radimo projekat i plan kako da planiramo i asfaltiramo mnoge ulice. Ponovo kažem, ako smo stigli do centra Gostuše asfaltom, do centra Pakleštice asfaltom, onda ćemo stići i do nekih ulica u Gnjilom. Ja shvatam ovo pitanje dobronamernim. I razumem da ljudi veruju vama pa vas pitaju. Ja ne bi nikad pitao čoveka kome neću da veruju. Hoću još jedno da kažem. Ja sam svestan da ovo vama može koristiti. Da svačiji problem je za njega najvažniji. Ali ovo su opšte, ja nisam lično te... Ne, ja sam svestan toga. Dakle, ja isto kao fizičko lice da stanujem u ulici koja je neasfaltirana, to bi za mene bio najveći problem. Ja sam znači svestan problema naših građana. Ali takođe molim njih da budu svesni da zaista ima mnogo prioriteta, mnogo problema koje treba da rešavamo i mi na neki način pravimo listu prioriteta. Jedne godine ćemo rešavati taj deo grada, druge godine taj deo grada i tako dalje. Kao što je pitao ovaj čovjek iz 7. jula. On pita gde da parkiram auto, a nije baš mnogo vodio računa da li je ulica prema školi u Gnjilanu asfaltirana. I kontra. Tako smo... Tako, na primjer, u naselju Senjak su reagovali dvorište, dvorište, dvorište. Mi imamo sve te probleme u vidu, znamo da je problem pojedinca za njega najvažniji, ali pokušavamo da sagledavamo prioritete. Tako jednostavno morate da funkcionište, jer nemate čarobni štapić. Odmah pored vaše zgrade je velika količina vode. Hajde rešite i to. Idemo dalje. To je tačno. Tačno je šta, pa vidio sam. Tačno, tačno. Dakle, evo, to je dokaz, na primjer, da ja ne gledam
da rešava moje probleme, nego gradske probleme. Ali ne, ali to su tehničke probleme. Kad je rađeno dvorište, investitor nije dobro nivelisao dvorište i sad imamo problema svi u zgradi. Ovo je pitanje malo bolećivo. Ajde da vas otvorim ako je moguće. Zašto se uništava tekstilna industrija u Pirotu? Vi ste prvomajac, ja sam prvomajac. Zašto se dovodi, ajde ovde piše odakle, koji će uzeti novac za novozapošljene, ovo je hipotetika, i otići za godinu ili dve, a ne pomognu se već postojeći privrednici. Pitajte radnike u Velikoj Plani da li imaju plate koje im je obećao. Pa, evo mi ovaj list. Dobro je to, pitanje uopšte nije... Čitao sam ja to u Velikoj Plani. Ne, nije to, nisam ja adres. Nije to pitanje za vas. Dakle, niti... Čekat ćemo. Niti sam ministarstvo privrede koji vodi privatizaciju, koji pravi uslove za dovođenje investitora, ali sa druge strane svaki investitor dobro došao. Evo, komparativno, da kažem, tvrdnja. Mnogi su pričali što niste našli investitora za primar i propao. Sad kad je došao investitor Miroljo, čuveni italijanski investitor, mogu da ga provere i kako radi u Bugarskoj i kako radi u Italiji. Evo i Vidok ima problema. Ima problema sa brojem radnika. I Vidok traži radnika. Merkatus tekstil ima problema sa brojem radnika. Dolazak novog investitora u oblasti tekstila je za mene dobra stvar. Neka se sada poslodavci bore za svoje zaposlene, a doći će i konkurencija, i doći će i novi zaposleni. Dakle, neko će naći posao, a postojeći poslodavci će biti na neki način u situaciji da podignu kvalitet uslova rada svojim zaposlenima da bi ostali kod njega. Znači, ja ne vidim u tome ništa loše. Ovako pitanje nikad nisam dobio. Da li bi izašli u susret jednoj mladoj osobi u smislu pre svega podrške, a onda i finansijske pomoći za otvaranje logopedskog centra? Kako znamo i vi i ja, dobro ja, potrebno su velika sredstva, ali takođe ima i velike potrebe. Kao što vi znate, a ta mlada osoba bi trebala da zna i da se raspita, kod nas u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj, mi dajemo pomoć za samozapošljavanje. Bravo. Zajedno sa našom nacionalnom službom za zapošljavanje. Dakle, dobit će i finansijska sredstva i logističku podršku kome je to potrebno. Takođe, preko 350, 400, 500 već ljudi je preko Helpa dobilo podršku za zapošljavanje, i to i novčanu, i obuke, i kupovinu opreme. Dakle, onaj ko ima ideju, naći će put za svoju realizaciju. Neka se obrati našoj Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj i Nacionalnoj službi za zapošljavanje, da vidi uslove, neka malo izgoogla na internetu, neka malo pročita primjer pozitivne prakse, kako su drugi ljudi došli do rešenja. Ajmo, kratke odgovore, kratka su pitanja. Pirot ima status grada, šta je s komunalnom policijom? Pirot je dobio status grada 2016. godine, tačno. I na osnovu toga mi možemo da formiramo komunalnu policiju, ali od trenutka kada je prestalo zapošljavanje, odnosno kada je stupila na snagu zabrana zapošljavanja, mi ne možemo da odvojimo novac za obuku komunalnih policajaca, to oni trebaju da prođu obuku, posle toga treba da ih uniformišemo, da dobiju uniforme, oni imaju znatno veća ovlašćenja i zbog toga do sada nije zaživela komunalna policija u gradu Pirotu, ali postoji i funkcioniše komunalna inspekcija. Da, sad ovo je pitanje ovog vremena. Da li grad Pirot daje neku pomoć porodici koja je imala smrtni slučaj od korona? Ne. Znači, nema u budžetu. Nema. Pitajte Vasića kada će se asfaltirati put od Vrela do sela Jelovica. Postoji asfalt, ali u lošem stanju, treba da se obnove taj asfalt. Nije u planu za 2021. godinu. Evo ga i ovo. Kada se rešiti problem kod hladnjača na potezu Vila Dijana, Latnica Krstić, to je ova ulica Milutina Velimirovića, rešava se pitanje, imaju dosta, upropašavaju se kuće, niko ne reaguje, traži se razgovor kod zamenika Colića, upisan kod sekretarice, ali nema poziva. Ali kakav problem, vezano za poplave ili za šta? Pa ulica je puna vode uvek, ne samo poplava, nego i kad veća kiša padne. Mi smo prošle godine tamo uveli krak vodovoda, da ljudi imaju dobru vodu sa dobrim pritiskom i rešili problem Alatnice Krstić vezano za protivpožarne uslove. Ovaj problem u slučaju velikih padavina postoji dugo, nije ga lako rešiti, ali treba odvojiti vremena da to projektujemo. Evo, sad sam se setio projekta ulice Nišovski odred, koja je u denivelaciji, gde postoji već godinama zahtev čitavih grupe kuća, da to rešavamo i radimo projektnu dokumentaciju za to, vidjet ćemo koliko će to koštati, tako ćemo rešavati i druge ulice. Ja vam kažem šta je put. Pitanje preko vas je ok, ali preko svog odbornika, preko predsednika mesne zajednice, uputite zahtev,
da to uđe u predlog za kapitalne investicije. Znači, kao što sam rekao na početku razgovora, imamo projekat za kapitalne investicije, preko stotinu projekata vezanih za plan kapitalnih investicija. Kad to uđe u plan kapitalnih investicija, onda krećemo sa realizacijom. Evo, mi ćemo na konkretan način da vam pomognemo u konkursu za projektno finansiranje. Tema će biti život počinje u mesnoj zajednici, ovoga puta obrađujemo sela. I to će biti prilika da se vidi. Oreovica, evo vam sledeći list. Šta je Oreovica? Put. Sopot Oreovica. Da. Pa to je okviru onoga da osvajamo sela, što sam i ja rekao. Mi se trudimo da svi putevi budu prohodni. Dakle, ako ne budu asfaltirani, to znači da ih preko urgentnog održavanja ili redovnog održavanja iskrpimo kvalitetno, da ne gazimo automobilima rupe, a polako da dođu jedan po jedan na preasfaltiranje. Put Oreovica, Sopot Oreovica, od regionalnog puta Temska do Sopota je okej put, Sopot Oreovica nije baš u najboljem stanju, ali tamo smo popravljali put pre nekoliko godina, širili i uređivali jedan most i tako dalje. Evo šta, da li Gradonačelnik zna kada je došla promena naziva ulica? Ja ću vam dati ovo pitanje, da sad vas ne mučim, na tome na jednoj adresi dolaze računi, a gde je više domaćinstava. Valjda to treba da se reši. Ne morate tu da mi odgovorite. To je adresni registar koji je uspostavio katastar. Dobro. I ja mislim da je adresni registar koji je uspostavio katastar, odnosno Republički geodetski zavod, zaživeo, a po toj analizi stanja situacije u Pirotu i u mnogim mestima u okolini postojalo je mnogo ulica koje nemaju svoj naziv. Tako da smo mi krakove nekih ulica imenovali, dostavili nazive i sad ja se nadam da je to prošlo proceduru i Ministarstvo za lokalnu samoupravu koje treba da da saglasnost za naziv ulice i katastar i iz toga treba da crpe sve javne institucije kao što je pošta i elektrodistribucija i naša javna preduzeća, dakle da iz tog katastra crpe podatke i da ljudima ne šalju račune na dve različite adrese. Ulica Ratka Čučurović, pripučujem, Novi Zavoj, voda stalno ide, makoliko kiša pala, kada će se rešiti problem da se voda usmeri u neki kanal? Ne može da vas se sad zna sve ulice, ali prosledite odgovor nego. Mislim da smo radili ulicu Ratka Čurovića ili aj pitaću predsednika mesta. Ako znate, Alver. U ulici, u naselju Novi Zavoj smo radili u zadnjih 2-3 godine nekoliko ulica i od naselja koje je bilo potpuno ruralno doveli situaciju da je naselje onako prilično urbano. Nova bolnica, mesna zajednica, kada će se uradi asfalt pre svakih izbora, daje se obećanje. Ja sam rekao za novu bolnicu pre par minuta. Dakle, u budžetu za 2019. i 2018. mislim da smo dva puta odvajali novac za asfaltiranje ulicu u nekoliko ulica u novoj bolnici. Nismo dobili saglasnost od meštana i od vlasnika kuće za izuzimanje tela njihovih poseda da bi asfaltirali ulicu. Još jedno, htjela bih da pitam Gračanka da li je vidio u kakvim uslovima žive ljudi u ulici Babina Bara. Toliko godine, dobro, neću kažem šta, glagoli neki bez veze, asfaltira se ulica, a nema ni ulično svetlo, Babina Bara. To je ovaj deo tamo. Znam, ali ako nema ulično svetlo, treba raditi nove instalacije. To poslaćemo vesnika da vidimo. Možete da mi date ime i prezime, pa ću poslati pomoćnika ili vesnika da kontaktira to. Ne. Vidjet ću pa ću vam poslati. Pošaljite, ja ću poslati na licu mesta ljude. Ima, moja pitanja ću izbaciti, samo ću vam dva postaviti. To je, ajde pomognem ovoj deci u Jevrijskoj ulici, vi ste počeli ono igralište. Vlada Ilić je obećao da će da im napravi ovaj teren sa... Mi smo ga malo uredili, ogradili. Ajde od aprila nešto da pomoći. Ideja nam je da tamo sredimo malo to. Baš. Dobro, Babinu Baru sam pitao. Ajde, nije ajde, ozbiljno je pitanje. Svinje na kružnom putu. Kad će moći da čuvaju? Ja mislim da ističe neki rok zabrane i mi ćemo se obratiti nadležnoj veterinarskoj službi, nadležnoj veterinarskoj inspekciji i nadležnom ministarstvu da se izda dozvola za čuvanje. I sami znamo zbog čega je to došlo do zabrane, zbog širenja svinjske kuge i neka pravila njihova kažu koliko vremena treba da prođe bez čuvanja da bi se ponovo omogućili uslovi za bezbedno čuvanje. Dakle, mislim da taj
period prolazi i obratit ćemo se ovim nadležnim institucijama. Žurim da me baterija ne izneveri. Imam neka pitanja koja mogu da budu dobre teme. Sajam peglane kobase, zatim seoski vodovodi kao tema, ajde Blato voda žuta, konkursi gradske uprave, to je dobro, topli do, to ste rekli, politika finansiranja sporta i to je dobra tema, o tome ćemo drugi put. Aha, ajde, Đeram 1 i 2 i oni traže igralište. Pa za Đeram 1 i 2 nismo mogli dugo da nađemo lokaciju gde da pravimo igralište i konsultovali smo takođe predstavnika mesne zajednice i nekoliko lokacija koje su nam predložili, takođe ljudi nisu hteli da prodaju. Ja mislim da smo, ne držite mi za reč, ali mislim da smo kupili lokaciju koju su nam zadnji put predložili i pravimo projekat za izradu, da radimo igralište. Ovo ću vam dati, neću vam pominjam, radi se jednoj firmi koja radi u slobodnoj zoni, gde vlasnik radi kako radi, ali ja sam rekao i gospodinu Popoviću i oni će valjati tamo da to vide. Majka šestomešnjom bebe, ne može kolicima prođe ponovo psi lutalice, to je to. Pa zavisi gde, u kom delu naselja. Imate, mislim, tu piše šta? Ja mislim da smo zaista veliki deo, veliki procenat psa lutalice uklonili. Moje pitanje je zašto ovaj Beli trg ili ovaj drugi ne dobije ime Dragoljuba Jovanovića? To je moje pitanje. Ne morate sad ništa da mi kažete, vidjet ćemo se. Diskutabilno je šta treba, kako da se zove, da se zna kako. Prolazi proceduru, komisija. Evo, mi nismo još dobili saglasnost ministarstva za spomen ploču ili spomenik Mite Gagi, ako se sećate, a to smo usvojili na Skupštini. Berović. Molim? Kako je put, uslovi života? Pošaljite nekoga tamo da vidi. Prisjan Kamik, Berovica, Cerev delu, nije u najboljem stanju. Moja porodica posjeduje 10 hektara imovine u Berovici koje bismo želili da koristimo, ali trenutno nemamo pristup. Evo, pročitajte, a recite mi šta. Mi znamo da je taj deo puta i loš, ali s druge strane, treba omogućiti ljudima pristup svojoj imovini, ali broj ljudi koji tamo živi je dosta mali, a novac koji tamo treba da uložimo je ogroman i tu smo u nekoj disproporciji i nikako da to dođe na mesto broj 1 što se tiče prioriteta. Ali s druge strane, omogućavamo bar da bude pristupno i dostupno. Evo ponovo gnjila na asfaltiranje, dve ulice nisu, to sam vas pitao, teren u Jevreskoj. Kažete mi dve, tri reči bliže malo za dom vojske i za ovu staru kuću što ste počeli malo pre, tamo kod, iza Tigra. Stane mi mozak, ja mogu setim kako beža. Bela mačka. Dom vojske, mi smo radili projektnu dokumentaciju, poslali to na konkursu Ministarstva kulture. Ako se sećate, usvajanje budžeta za 2020. godinu, tada je i premijerka i ministar financija su istakli u svom govoru da je u Pirotu odobreno preko Ministarstva kulture i rekonstrukcija doma vojske. Nažalost, to je odloženo za ovu godinu zato što se to realizuje preko nekog kredita Evropske banke za obnovu i razvoj koje uzima Ministarstvo kulture i očekujemo da će ove godine početi rekonstrukcija doma vojske. U domu vojske je smeštena biblioteka, imamo ideju da tamo bude smeštena i još neke organizacije koje su u oblasti kulture, da se omoguće bolje uslovi rada i pozorištu i domu kulture. U turističkoj organizaciji čak imamo ideju da u nadogradnji doma vojske rešimo i okrug koji preko puta u jednoj zgradi koja spolje izgleda dobro, inače međuspratna konstrukcija je vrlo ugrožena. Jednostavno čekamo Ministarstvo kulture da krene da realizuje taj projekat. Što se tiče Bele mačke, dakle, mi smo angažovali Zavod zaštitu spomenika kulture iz Niša za izradu projektne dokumentacije. Ideja nam je da tamo bude, kada budemo rekonstruisali čitav taj prostor, za to će biti dosta para potrebno, da smestimo muzej ćilima, dakle da imamo jednu izložbenu postavku stalnu, odnosno da imamo toliki broj ćilima da ćemo imati postavke koje ćemo menjati i da upotpunimo na taj način i turističku ponudu. Muzej ćilima u ovom delu Evrope ne postoji, tako ovo bi bio prvi. Jedno konkretno pitanje, znam da ćete se nadovezati, hitna pomoć u ovoj ulici, žena je napisala, sve je bilo puno sa leve strane, vodila je majku koja je teško bolesna, nema gde je parkira, parkirala je desno, tamo su se raširila policijska vozila i da ironija bude veća, saobraćaj došao i napisao je kasno.
Pa i policija ima problema sa smeštenim kapacitetima. Pa neka ih rešava. Sa parkinzima, pa neka ih rešava, ne može ni ona sama. Imamo problema. A to je naš parking? Pa ne, to je parking de, na ispred ulici. Ispred bivše Jugobanke takođe njihova kola. Postoje deo ulice koji je rezervisan za službena vozila policije, postoji deo ulice koji je rezervisan, odnosno omogućen za normalno parkiranje. Mi znamo da zgrada hitne pomoći ima usko grlo što se tiče parkiranja. Uradili smo projektnu dokumentaciju za novu zgradu hitne pomoći koja će biti ulice Ćirila i Metodije preko puta škole Mladost, još malo prema dalje od grada. I vidjet ćemo, sad tražimo novac da krenemo realizaciju izgradnje te zgrade hitne pomoći. Ajde za radnički. Neku sam informaciju tu dobio da je neki novi investitor poslao nekog beka, to mi šalje čerka, ali nemam pojma o tome. A reci mi, rekli ste sponsor neki radnički ili investitor, šta je to? Ja ne ulazim u kadrovsku strukturu. Ne, to da ostavite, je, nego... Da li je stigao neki novi bek ili... Ne, to samo kao primjer, nisam znao ništa. Zaista ne znam. Ništa ne znam o novom sponsoru. A nije ovo ovaj novi sponsor, ovo bi trebalo da bude finansijer koji će zaključiti ugovor sa radničkim o finansiranju. Bravo. Predložili su ugovor o finansiranju na kojem smo mi imali velike zamerke, no, da bih rekao ni velike, nego dosta zamerki, dosta manjih zamerki. Ja se nadam da će to oni uvažiti i predviđeno je da se najpre sazove skupština kluba, da se upoznaju sa tim potencijalnim novim investitorom i sa ugovorom. Ne bih sad, možda je rano da ja pričam o tome šta je on ponudio, ali to je investitor koji je iz Južnoafričke republike i koji ima bogato iskustvo u finansiranju sporta u Litvaniji i u Letoniji, zainteresovan je za finansiranje u Srbiji i zbog toga što Pirot kao grad ima dobar imidž u čitovi Srbiji i zbog toga što mi gajimo fair odnose u sportu, pa nemamo nikakvih problema ni sa Fudbalskim savezom Srbije. Uvek su sve ugovore, uvek su svi ugovori prema igračima ispoštovani. Dakle, nema igrača koji su na arbitraži u Fudbalskom savezu Srbije. Znaju svi da igramo pošteno ligu, da nismo u nekom režimu 3 za 3 i tako dalje i tako dalje. Ljudi su došli i žele da investiraju svoj novac u Fudbalski klub Radnički. Da li će do toga doći, vidjet ćemo da li će skupština usvojiti, skupština Radničkog, i da li će se ugovor koji je predložen biti, ugovor je ugovorna volja obeju strana, dakle da li će doći do te volje. Inače, ideja je da dobijemo stabilnog finansijera koji će razvijati ovde fudbal sa domaćim igračima, koji će značajno popraviti rad u stručnom delu, koji će naravno imati i neka pojačanja, da znatno podignemo kvalitet omladinskog pogona i da pucamo na Superligu. Uređenje stadiona, sam to napisao, ali o tome ćemo drugom prilikom. Jeste vi dobro proučili ko je on, kakve su mu namere? Znate kako, u fudbalu uvek postoji nešto što je gore, u šta sumnjamo. Jeste se uverili ko stoji iza toga? Je li to ozbiljna priča? Ajde da vas pitam. Pokušat ćemo i da saznamo od vas koji ste u tom oblasti. Prvi put čujem je ovo. Pa daćemo vam podatke, pa proverite ako je dobro nameran. To je dobro. Onda ćemo, nećemo ništa da krijemo. Dakle, da. Moj razgovor sa njima je bio krajnje otvoren. Ja sam rekao da je fudbalski klub Radnički gradski klub, da mi nikada nismo učestvovali u nekim aferama, da želimo i dalje dobar imidž kluba, da ne želimo repove i dugove koji će ostati na teret lokalne samouprave, a sa druge strane znam da lokalna samouprava ne može da se bavi profesionalnim sportom, niti imamo dovoljno para za to, niti imamo kadrove, niti je to naš posao. Dakle, mi želimo masovni sport, amaterski sport, a ako već idemo u neki nivo profesionalnih, profesionalne vode, onda nam za to treba jaka kadrovska struktura i jaki investitor. Ali želimo fair odnos i nikakve repove iza sebe. Ako može takav ugovor da se sklopi, i ako je pri tome neko iz sporta koji je se već dokazao i u inostranstvu i ovde, onda je dobrodošao. Da li bi on 100% finansirao Radnički i da li bi investirao u objekt? Ne. Šta piše u ugovoru? Pa imat ćete, ja mislim, sledeće nedelje Skupština Radničkog će imati predlog ugovora, pa ćete moći sve to da pitate. Sam gradonačelniče,
Ovaj posljednji deo razgovora snimam telefonom, napunili smo, Boga mi, dosta ovu kameru. Mnogo vam hvala. Evo da vas čujem za kraj poruku. Uz neku moju napomenu da se ne opterećujete nečim. Ajde, neću o tome da govorim, izvolite vaša poruka. Očekujem da rezime mi, svega. Mi radimo u toku 2021. godine i nadalje u 22. dinamikom na kojem smo navikli, da uvek naš rad bude podložan javnoj kritici i spremni smo da sarađujemo i sa medijima i sa ljudima na terenu, jer moj posao, naš posao je da kvalitet života u ovom gradu podignemo svake godine na još veći nivo. Hvala vam lepo. Hvala i vama. Svako dobro vam želim. Takođe. Čuvajte se.